ćemo sve da se sad završimo pa idemo. Udahnete duboko i duvac dok ja ne kažem duvac. Ajde, ajde. Ajde, molim, ajde, budu. Sam. Dobro. Ne zema, idu pičku, mago zema. Bog ne pići. Vidi. Ne da duha me ne uvuče, veli. Ne da vučeš, neko. Da ovako diši da tu...